Oni su najbolji u Srbiji. Košarkaši gimnazije Stevan Sremac osvojili su prvo mesto na državnom prvenstvu u košarci za srednjoškolce u Vršcu. Za par dana putuju za Francusku na svetsko prvenstvo na kojem učestvuje više od 30 zemalja. Znaju da neće biti lako, ali se nadaju uspehu. Očekivanje na republičkom takmičenju uopšte nismo bili svesni toga da ćemo uzeti zlatnu medalju, tako da kad smo videli da možemo da igramo tamo, zašto ne bi mogli da igramo i u Francuskoj, tako da idemo sa motivom da uzmemo bar neku medalju. Obzirom na to da smo iz Srbije koja važi za zemlju košarke, mislim da imamo neko pravo, bar potrebno da se nadamo nekom uspehu. Sigurno je da je sam plasman na to svetsko prvenstvo veliki uspeh za pre svega školu, grad i samu državu. Ekipa jeste spremna, svi treniramo. Zajedno se spremamo i treniramo u svojim klubovima. Mislim da smo se do sad dobro spremili. Imamo kvalitetnu ekipu. Kako će tamo biti proći, ja to stvarno ne znam, ali znam da imamo veliku želju i volju i daćemo sigurno maksimum da postignemo što bolji rezultat. Pred sam odlazak na takmičenje, grad Niš je za mlade košarkaše obezbedio neophodnu opremu, a Savez za školski sport Srbije je pokrio troškove puta, smeštaja i hrane. Želim da naravno pobede. Bez obzira na ono maksimum, važno je učestvovati. Ja znam da svi sportisti, svi mladi grada Niša, gde god odu, da daju zadnji atom svoje snage i maksimum izlači sebe, da bi postigli što bolji rezultat. I u ovom gestu naših zajedničkog okupljenja, ja vidim želju i da nastavimo dalje ovako da radimo, da podržavamo ovakve akcije. Nišlija će prvog dana takmičenja u 9 sati igrati protiv ekipe iz Estonije u okviru grupe F, a onda će se od 15.30 sastati sa timom iz Kameruna. Sutradan Stevan Sremac igra protiv školske ekipe sa Kosova.